Ja sam Donatello. I obično sam u fazonu da pravim stvari, a ne da ih rasturam. Ali ovu stvar bih želeo da rasturim i to jako brzo. Pre nego što ona rasturi nas. Podatak objavljen pod brojem 567. Naša vlada je dala nalog za započinjanje projekta pod šifrom Nanotech. Eksperiment se odvija u skladu sa planom. Nanobiti nastavljaju sa radom kao jedna kolonija. A njihovim radom upravlja mozak, koji izgleda kao pčelinjak i koji je sastavljen od robotskih ćelija. Bezbedonosne mere su još uvijek na snazi. Molekule i organske ćelije se ne mogu rastaviti, kao što će moći u budućnosti, kada se budu obavljale i mikroskopske operacije. Sada je 7 sati i 5 minuta. Prvo testiranje sposobnosti rastavljanja i sastavljanja mehaničkih naprava. Molim vas, mislila sam da je ovo popravljeno. Sposobnost mozga u obliku pčelinja kada prima nove informacije je jednaka onom koji ima dete od 3 godine. Ponovo je došlo do personifikacije. Zaista smešno. Ovaj kvar na personifikaciji će morati biti otklonjen što je pre moguće. Kada bih mogla tako lako otkloniti ovu glavobolju koja me muči, trebala bih da popim kafu. Stigli su novi sajboti, najbolji su dok su sveži. Ajde, ajde, družino, nezahvalna. Mora da neko želi jednu od ovih naprava. Mislite da ste i su više dobri za mene, je li to u pitanju? Šta sam ja? Šta sam ja, nula? Tada, tada, ja hoću jednog. Dobro, dobro. Koliko košta, druže? $5, jako povoljno. Daću vam 3. 3? Moram ja od nečega da živim. Uzmi ili ostavi. Dobro, u redu. Nadoknadit ću ja to sebi. Polomila se! Ej, ti! Ali, još uvijek si dobar. $13! $13! O čoveče, mogu li ja ikada imati malo mira? Opa! Šta se to tuđe vola? Ne. April, Zelena vraća se javljaju na dužnost za pomeranje i nošenje. Hej, momci, hvala vam što ste došli. Zaista mi je potrebna pomoć. Majki, mogao bi početi sa tim velikim teškim kutijama. Samo malo da spustim svoj pojas. Ovamo, pametnjakoviću. Plus, imam grejanje koje ne radi. Znači, ove? Vas dvojica, ceo taj zid sa antikvitetima se mora pomeriti. Samo pažljivo. Hej, ja sam ninja, nisam... Vaša želja je naša zapovest. Ti... nisi kornjača. Nisam definitivno. Nadam se da se ne ljuti što smo poveli prijatelje sa sobom. Ja sam Casey. Casey Jones. Ej, lepe starudije. Pripadale su mom ocu. Mislim, prodavnica. Želim ponovo da je otvorim. Za sada, dok ne vidim šta ću da uradim sa svojim životom. Moj posljednji posao je završio malo čudno. Razumem. Dok budeš tražila pravi posao,
Skrivat ćeš se baveći se ovom radnjom sa starim stvarima. To je antikvarnica. I uopšte se ne krijem. He, kako god ti kažeš, Lutko. Lutko? Hej, Rafe, za taj posao su potrebna dva čoveka. Momci, samo pažljivo, to je izuzetno reka. Antičko-kineska. Ej, opusti se, sve ćemo očistiti. Ili tvoja prijateljica uvijek tako osjetljiva? U redu ti, čudno malo stvorenje. Vrati mi nazad moje stvari. O, sačekaj malo. Ponovo mi se javlja ideja vredna $1,000,000. Slušaj, mali, taj trik koji izvodiš, rastavljaš stvari, možeš li to isto da uradiš jednoj stvarčici koja se zove Alarm protiv lopova? To mi treba tata. To ti treba, jelda? E pa ja ću ti biti tata, važi? Evo ruke i osmeh, molim te. Ali ne mogu da procenim da li se smeješ ili šta već radiš. Mali, mislim da si ti moja zlatna ribica koju čekam tako dugo. Zlatna ribica, zlatna, zlatna, zlatna ribica. Još uvek sam malo nervozna zbog ovih pljačkaša. Radnja sa nakitom koja je obijena je baš u mom kraju. Tako da bih htela da vas zamolim da prespavate ovde noćas. Ne brini, April, zaštitit ćemo te. Osećam se mnogo bolje zato što ste ovde, momci. Zdravo, ružičasti prstenu. Tamo gde sam ja odrastao, sve face iz kraja su imale ružičasto prstenje. Ej, mali, uzmi to za mene, hoćeš li? Nadamno, sa takvim licem ne mogu da procenim da li se smiješ ili šta već radiš. Ajde, mali, gde si do sada? Što radiš s tim? Izlazi odatle. Sećaš se šta smo se dogovorili? Ti radiš ono što ti ja kažem. Ja sam tata. Ajde. Dakle, ispričaj mi svoju priču. Krenuo si u neku kasnu kupovinu, druže. Ajde, pevaj, pevaj. Tako. Momci. Momci, mogu li dobiti još jedan? Čuje se buka odozdo. Hej, jeste li čuli nešto? Pretpostavljam da jeste. Okej, šta je to? Doni? Nedovoljno podataka, šefe. Ovo je nemoguće, Marsovci. Baš sada kada mi je krenulo, napali su nas Marsovci! Ne daj da me odvedu, mali.
Zar nije do sada trebalo da dobiješ tu ideju? Samo ti zadrži tu ideju i zaokupljaj mu pažnju. Znao sam da ćeš reći da. Ne daj da te uhvate ti vanzemaljci, mali. Razbij ih! Šta ti znaš o tome? Upomoć! Upomoć! Kakva je to naprava? Casey! O ne! Dakle, jesam li ja pobedio? E, momci, ova stvar se još uvek pomera. Čoveče, ovo je definitivno nešto što ne viđaš svaki dan. Šta si našao? Pogledaj. Blak, šta je to? Nanoboti. Mikroskopski roboti koji rade zajedno. Jesu li opasni? Kreću se nasumice. Verovatno, kada se odvoje od glavne grupe, postaju glupi i nemotivisani. Ha, a to je kao kad Raf ide sam i on postaje glup i nemotivisan. A kad već pričamo o gluposti, zar ti nije ona stvarčica izgledala nekako izgubljeno? Da, da, jeste, kao malo dete. Aha, sam se reprodukuje. I ako svaki nanobot napravi sopstvenu kopiju, pa kopija kopije napravi svoje kopije, stvar bi mogla postati nezaustavljiva. Onda ćemo je zaustaviti sada. Ima li ikakvog načina da pratimo tu stvar? Nanoboti imaju jedinstven potpis. Hej, siguran sam da tragač u našim kolima može da ga pronađe. A kad nađemo robodečka, šta ćemo onda? Pa, iako mi je jako teško da uništim tako jedinstvenu tehnologiju, izgleda da je ipak došlo do usijanja. Pa šta čekamo onda? Čekaj samo da... Au. Ne ideš ti nigde, gospodine. Sačekat ćeš ovdje da ti donesem još zavoja. Nećeš valjda maziti ovo bubu stvorenje, jeli, Casey? Hej, malo poštovanja, ti mali zeleni. Duguješ nam uslugu, druže. Definitivno. Čoveče, ovo je zaista bilo događaj. Ti vanzemaljci ili šta ili su već... Ali ti si me spasao, mali, ti si jedan snažan momak, znaš li to? Ponosim se tobom. Hej, misliš li da su one zelene nakaze došle iz istog mesta odakle si ti? Možda su ovde da bi te vratile nazad. Ne bih ni to voleo. Možda je vreme da isparimo iz grada. Skoro smo na vrhu... Trebalo bi da bude ovde negde. Čekaj, čuješ li to? Pogledaj sve ove ukradene stvari. Gde je ta stvar? Lokator kaže da je ovde negde. Momci, možda sam već rekao, ali imam loš predosećaj. Sada imam još lošiji predosećaj. No, momci, da li neko može da mi kaže kako ćemo ovo da izvedemo? Kao i uvek, zajedno. Udari ga tako brzo da nema vremena da se oporavi. Sada! Ha!
Ha! Dobro. Dolazi Majki! Požuri! Zavislaću ga bukvalno! Oh. Oh, kako je brzo! To i nije tako dobra ideja, Don! Recimo da plan i nije bio tako dobar. Plan B! Plan B? Otjeraj ih, mali. Brže, Majki, rasturi će nas! Dajem sve od sebe, kapetane, sve od sebe! Mašina ne može brže! Raf, ti si na redu, vreme je za ninja točak. Naravno, uvek ja moram da radim pleseve sa Majki. Odvuci mu pažnju dok smo mi u poziciji. Sada, Majki, najveća brzina. Ne, pazi, mali! Juhu, izgleda da smo uspeli. Da, sravnili smo ga sa zemljom. Znaš, prestajem sa ovim udarcima. Ozbiljno, uvek mi se to vrati. Da, to je moj dečko. Koliko brzo možeš doći u poziciju? Smatraj da sam peć u poziciji. Leo, reci mi da imaš plan C. Iskreno se nadam da imaš plan C. Plan C na 12 sati. Surovo. Plan C. Sada. Ne, ne, mali. Jesi li dobro? Se mali, tato dolazi. Ne, ne! Ne mogu da verujem. Nema ga više, moja jedina prava zlatna ribica i pokvario sam te. Ja, žao mi je. Znaš, nekako mi je žao tog malog bota. Malo? Znaš, nekako je bio malo dete. Šteta što je imao tako pokvarene roditelje. Drago mi je što smo završili sa borbom. Brineš o meni? Pa ja sam se povredio samo zato što sam hteo tebe da spasem. O, ti misliš da mene treba spasiti? Izvrćeš sve što kažem. A, te žene. Ne mogu da verujem kakav si ti. Čoveče, kako uopšte možemo da razgovaramo ako ne pričaš srpski? Rekao sam ti da paziš na antikvitete. Ti veliki čovekoliki majmune. Mislim da žele da ostanu sami. Niko ti nije rekao da dođeš. Cela zbrka.